Šta radiš ti? Ne razumem. Pa šta radiš sad ti? Sad? Pa da. Pa sad trenutno ću da snimim video za YouTube. Šta radim? Pa zdravo drugari. Dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo malo da pričamo o onome što ste me pitali. Snimili smo onaj video Sloba i ja, naš put do Kanade, kako smo prošli i dosta vas je onda pitalo šta se dalje dešava. Šta Milica radi, čime se bavi, kako si počela da radiš i tako, dosta pitanja je bilo. Znači, znate svi da sad ja radim, mislim, svi znate, rekla sam, radim u bolnici kao food service, u stvari radim u kuhinji, znači sve što je vezano za hranu, objašnjavala sam već da ima raznoraznih, opširno sam objašnjavala raznoraznih pozicija, ali nisam ja to radila odmah čim sam došla u Kanadu. Moj je put malo duži, ali i kraći. Prošla sam težak deo, pa sad je kao lakši, mada i nije lakši, ali dobro sam. Bio je teži, sad je lakši, ajde da kažemo tako. Mi smo došli u Kanadu, to smo rekli ja sa decom, znači ja i deca i mačka i 5 kofera i 3 ranca i laptop i ne znam šta se sve natovarila i što mi treba i što mi ne treba. Mislim, ja sam 2 jastuka ponela iz Srbije. Glupost, kad ne znam ko se seli u životu uz 2 deca. Ja nisam bila da je svesna da idem u Kanadu da živim. Mislim, stvarno nisam bila svesna da je to tako, eto. Ja se spakovala za 4 dana, mene i decu. Dođe mi, to je petak, Sloba nas sačeka na aerodromu. Petak, znači uveče, mislim u 5 uveče da smo sleteli, Sloba nas sačeka na aerodromu, došli, otišli da jedemo, pokupovali, za Medenu nam je bilo najhitnije da kupimo posudu za posip i njoj hranu, to nismo imali i mi jeli usput, ajde i to. Ništa, sedi priča i tu i žena što nam je izdavala taj podrum. I ona stvarno me ženu dočekala kao najrođenijeg. I decu je dočekala i uredila im sobe za Teodoru roze, za Jocu plavu. Stvarno, nemam reči. Prođe petak, aj polegali. Ustanemo u subotu ujutru, Sloba i ja pijemo kafu. Šta ćemo, kako ćemo, šta ćemo za ručak, opet ne možeš ići sad svaki dan da jedeš fast food ili u restoran ili ne znam ni ja šta. Ništa, pakuj si u prodavnicu. Mi lepo ajde s decom i u taj Walmart, najveću prodavnicu, kaže ta naša gazdarica od kuće, kaže Walmart ima sve šta god vam treba, idite tamo. Imali smo mi sam nameštaj tamo njeni, suđe i sve, šerpe, escenk, sve smo imali tanjire, ali nismo imali ono drugo, imali smo nešto osnovno, mogla sam ja njega kažem daj mi malo šećera, ali mislim nema poente, tu živim. I ništa, u Walmart i kupuj sve što treba, od soli, šećera, ulja, sve, znate šta vam treba za osnovu. Banana, nakupovali punu kesu željni banana. Da se razumemo, znači došli smo u Kanadu jer nismo mogli više kraj s krajem da skrpimo u Srbiji. Ili bi to bio život krpljenja i preživljavanja. I onda to smo već pričali, rešili da probamo, pa kako bude. Mi u Walmartu pozarili, ja mislim da je račun bio oko $200. To je meni bilo onako wow, mnogo. Opet sam sad ja u tuđoj zemlji, 2 dece, ne radim, Sloba jedini radi skoro za minimalac, ajde, ništa on kao ja. Super, sve, Slobo ništa ne reaguje, ono što platio račun i to je to. Tako prođe subotu, nedelja, opet, ajde, mi ustanemo, pijemo kafu i sad ja razmišljam, evo ga, bliži se prvi, znači to je bio 25. jul, već bliži se 1. jul, tad je nama kirija bila $800. Ta žena što je nam izdavala podrum, rekla je dok ja ne nađem posao, ona će nama da izdaje, znači 3 spavaće sobe i plus dnevna soba i kuhinja i sve za $800. Kad ja nađem posao, ajde vidjet ćemo i dogovorit ćemo se. Stvarno, za žena je izašla u susret, ma nemam reči, mislim. Ispod svake cene, to smo isto već objašnjavali. I veliko je hvala, opet ne znam da li gleda, nismo pričali na tu temu, ali verovatno je videla. Veliko hvala što je ta neka, koliko god je mogla ono da spusti, dala nam tu neku podršku i vetar u leđu u početku. I kažem vam ja, nedelja sedimo, mi pijemo kafu. I meni je Sloba pričao da je recimo pre 2-3 meseca, još nisam došla u Kanadu, ima tu neka pekara, drže naši Makedonci neki. Išao da kupi hleb, pa njega pitali kao, ili zna neko ko bi hteo da radi, on je rekao kao žena možda, kad dođe, ali vidjet ćemo. I to je, na tome se završilo ništa. Sedim ja i Sloba i ja sad u glavi već računam, bliži se 1. mora da se plati račun, kirija, pa gde je ostalo. I ja sam odjedanput, ja ne mogu da sedim, ja moram da idem da radim. Kaže mi, Milice, u redu je, sedi, smiri se. Ne, pa mi nemamo para, ne možemo mi tako, ja već pod stresom.
slobodno išla ladovina, mislim, ono ima, on je uštedeo nešto i uspio. Mislim, stvarno je uspio, pa ne bi došli da se preživljavaju u Kanadi, isto ne bi ni došli, ne bi nas ni doveo. Ali ne, meni je to sad mnogo, znači šta je $800? Samo za Kirio, gde je ostalo? Kaže on, ma ajde bre, sedio, pusti se, ne moraš radiš. Ne, hoću ja da radim. Gde je ta pekara? Kažem, tu je, kažem, vozi me. Kažem, ma gde ćeš sad nedelje? Ma kažem, ne zanima me, vozi me bre u tu pekaru, hoću da vidim jasnije. Ništa, stavio on mene kola odveze, vidim ja tamo gazdaricu, kažem, ja sam njegova žena. Kažem, ono, hoćeš ti da radiš? Ja kažem, hoću. I si radila neka, dobro Medena, ali, pa moraš na jednu stranu, ne možeš tako stajati. Jesi radila nekad u pekari? Ja kažem, nisam. Kaže, dobro, dođi u sredu u 8. Ona meni kaže. Pa kažem, pa dobro. Niti ja imam pojma ništa, idem ja da radim, to je meni bitno. Znači, to je eto, petak smo došli, znači subota, ne, ponedjeljak, utorak, ja sam sedela 4 dana. 4 dana sam u Kanadi sedela i izdržala da ne radim ništa. Ništa odem ja. U sredu ona meni objašnjava bureke, pekunice, ma ne znam ništa, stvarno u pekari nikad nisam radila ništa. Sad tu ima i pekara, mislim, pekara im je ono glavno, jel gazda radi bureke i sve, radi sva peciva, on je pekar po struci. I ništa, odem ja tamo polako, ajde uđem ja u štos, šta ću, naučim ja mesoreznicu da sečem, imaju mali delikate, sve ja naučim. I sve naši ljudi dolaze na pazare uglavnom i meni to super. Ne znam engleski, sramota me, pa sam nesigurna u sebe, pa sve mi nešto. I to mi taman super bilo. I bila sam ja u toj pekari, znači eto, kraj juna, znači jul, avgust, septembar, oktobar, novembar i pa 5,5 meseci, eto tako, toliko sam radila, ali nije išlo, ajde tako da kažem, da ne zalazim, nebitno nije išlo i prestanem ja tu da radim, recimo, sredinom decembra, dosta sam naših upoznala. Nisam na lep način prestala da radim, ali prestala sam, jednostavno nisam dala na sebe, može sve do neke granice, preko neke granice ne može, znači zna se, pa ne znam gde da sam. Nisam pala s kruške, razumeš. I ništa, dođem ja kući, tako, ne znam koji je, recimo je bila, pa nedelja ja mislim da je bila kad sam ja baš prestala da radim, znači naglo sam prestala da radim. I sada je ta pekara pa ima jedan plac sa nekom kućom napuštenom i odmah pored je ona prodavnica, ona Italijanka, baba Italijanka što sam snimala video tamo. Što prodaje naši italijanski proizvod, ona prvi moj video u našoj prodavnici. Što sam snimala još prošle godine. I ona je dolazila nekad da pazari tu pekaru i ona mene zna, ja nju, pa ja ne znam, pazarili smo možda u toj radnji, jer stvarno dobre cene imala, tad niske, bila je konkurencija svima. I uvek me pita, jel radiš? Ja kažem, radim, tu sam u pekari i tako. Znači, to je bila nedelja. Ponedeljak uveče, kažem, soba, ajde idemo kod babi Italijanki, idemo mi da pazarimo. Kaže ona, ajde, odemo mi kao kroz radnju, ona kako si, tako ona priča. Ono predveče je bilo već i pred zatvaranje, nema posla, nema ljudi, ništa. Kaže ona meni, ma jel radiš kao, jel ima posla? Ja kažem, ma ne radim više kod njih. Kaže ona, ćeš radiš kod mene? Ja kažem, hoću, ali s tom namerom sam i otišla, me stalno pita. Vidim ja velika radnja, vidim ja koliko je sati tu. Ja kažem, hoću, kaže ona, dođi sutra. Eto, tako da, između ta dva posla, jedan dan sam imala odmor. To je, znači, bila godina kraj 2017. Tad je minimalac bio u Ontariju 11. Ja sam u pekari radila 14, me je plaćala. Počnem ja kod babe da radim ništa, ja nju ne pitam. Ja kao, pa ajde, doći ću da radim. Kao, ne treba meni posao, ajde, može, da probam. Kao. Pa kakvi ja, nema šanse da sedim ja kući da ne zarađujem ili da se ja sad tresem, da li ću imati para, nemaš nikog, razumem? Znači, ti nemaš na koga da se osloniš. Znači, nemaš nikog i ti sebe moraš da obezbediš. Nema tu, hoću, neću, znači sve prihvataš. Sad kao ja se foliram kao, pa ajde, kao probat ću. Odem ja kod nje da radim, ništa ja ne pitam koliko ću platiti, ništa, pitam ja nju, taj eto utorak, dođem ujutru isto, u 9 mi je rekla dođi. Sad radnju znam, ja sam u Beogradu, sam radila u Maxiju 14-15 godina. Od kasirice do zamenika poslovođe. Mislim, imam stvarno taj posao u malom prstu. Što se Srbije tiče, ovdje je sasvim drugačije, nema to veze s vezom. Pitam ja nju, pa koliko mi je plata, kaže ona meni $11. I ja, meni se smračilo mi se. A šta ću, pa bolje 11 nego da sedim kući ni za što. Ja kažem, pa dobro, ajde, nije nešto, ali ajde, dobro. Ništa radim, a boga mi, ona je, nije ona laka kao gazdarica.
Ne može ti kad neko ima malu radnju i samo radnju, znači gazde su non stop u radnji i to je, znači isto kao u Srbiji kod gazda, znači nema tu, nema praznog hoda, jedan nema prazan hod. I vidim ja tu ne ide, ali ja šta ću, moram da radim, nema tu sad odustajanja. Sad ću ja da dam otkaz i da sedim kući i čekam Slobu da se lomi, mislim lomi se tamo na poslu 12 sati još dok putuje. Ne mogu, stvarno ne mogu to se, nisam mogla da dozvolim to sebi da sedim kući, onda se lomi, a ja mogu da radim. Ništa radim, tu ja radim. Pa eto, to je bio decembar. U januaru 2018. digne Ontario minimalac na 14. Znači ona mora po zakonu da mi da 14, ajde opet malo mi lakše. Ali ne možeš ti, nema, kod babe neko dođe i koga znam, pita me kako si, ona meni kao, Milice, donesi mi ovo. Donesi mi ono. Nemam, ne da mi da progovorim reč. Viđem ja tu naše ljude, isto dolaze, oni su išli u pekaru, kupuju samo hleb, burek i pecivo, a ovamo kod nje samo pređemo, nema, to je druga kuća odatle, drugi lokal, i ona, dođu i da kupe jeftinije, iste te stvari su skoro duplo jeftinije nego u pekari. Ma ne može, kogod da me dođe ili potrošač i koga ne znam, pita me nešto, ma ne da mi progovorim da kažem da li, ma nema šanse, ona dođe i ako ja kažem evo sad ću da dođem, ne, ona mene za ruku vuče i ne da, baš je ono došlo do granice, ali ne odustajem ja, radim. Pa radila sam ja tu, znači, 2000... Pa da, znači kraj 2017. celu 2018. i početak 2019. I ja ne mogu. Ja već pred kraj 2018. ne mogu ja. Sad ja ne znam gde da tražim posao, šta ću da tražim. Upoznala sam tu dve naše žene, isto, evo pozdrav za njih, su radile u pekari sa mnom. Ova jedna je prestala da radi, naša je drugi posao, ali ona mi je stvarno pomogla. De vozi me vamo, ili Sloba ceo dan nije kući. Samo je vikendom kući, a ja vikendom ne mogu završati ništa, šta hoću. I stvarno, ja kažem njoj, ja kao googlam, ne znam ni šta da tražim, ni ništa. Vodi me u neku agenciju koja ti daje poslove. Ajde, vodi ona mene, vozi me u nekom, i ona žena svoje vreme žrtvuje. U to neko mesto dalje od nas, skoro pola sata. Odemo mi u tu agenciju, ona kaže, pa mogu da ti nađem posao, da ideš tamo gde je reciklaža i da razvrstavaš smeće. Ja kažem, dobro, ajde javit ću, daj on meni vizit kartu, rekao, javit ću se ja vama, spremna ja da idem u đubretaru, više nisam mogla. A plus gde je fizički rad, presloži, ne znam koliko paleta čega, ajde sad da ne pričam, ali dobro, radila sam, morala sam, ali su stvarno nisu bili baš gazde ko gazde, ajde. I ništa kažem, Slobi, ne mogu, ja stvarno ne mogu više, ali ja ne odustajem sad da dam otkaz i da dođem kući, to je meni neprihvatljivo, da ja ne radim ništa, znači ja moram nađem sebi drugi posao pa onda da dam otkaz. I ja kažem, iću da razvrstam đubre, kažem, ma jesi ti normalno kako đubre, ajde izdrži sad on meni, mada mi kaže, ne moraš da radiš, sedi kući da je otkaz, ma ne, to je meni ono kao i sramota me da ne radim ništa, tako sam vaspitana. I ništa, ja još uvijek radim kod babe i ja razmišljam sad šta ću, gde da jurim posao. Ali u tom trenutku smo imali samo jedan auto, Sloba putuje daleko i ide sa jednim kolegom i onda je jedne nedelje taj kolega vozi na posao Slobu, druge nedelje Sloba vozi njega. Kao da se izjednače. Šta ću, ja vozačku nemam. Imam međunarodnu koju ne priznaju u Kanadi, znači nemam vozačku. Tu se već bliži se, pa kraj 2018. Upišem ja testove da položim. Ja kažem, Slobi, vodi me, u stvari ne da upišeš ti kao učiš te. On mi stalno govori, uči testove, uči ovdje, šta god ti, gde god da odeš, oni ti traže vozačku, kao kod nas ličnu kartu. Dajte mi vozačku dozvolu. Bez vozačke si ništa. Uči testove, ja kao, i rešim ja, vozi ti mene kao jedno jutro i kažem ja, vozi ti mene da položim testove. I ovdje odeš, samo prijaviš se, čekaš u red, oni te uvedu u jednu sobu, na kompjuter, ti si kući već učio, nema tu ništa. Ne smeš da unosiš mobilni ništa, na kompjuteru rešavaš, ako si pao, uđeš ponovo i tako možeš 4 puta na dan. Sutradan, ja mislim da može sutradan dođeš opet i tako. Samo platiš ti koliko je to, recimo $40 bilo i ništa, uđem ja, izađem, kaže ona, pala si. I kažem, mogu ponovo da uđem, kaže ona, može $40, platim ja ponovo, uđem, polažem testove. Znači ja sad već sebi radim,
nešto moram da krenem, ne vredi da stojim u mestu, ne mogu, jednostavno ne mogu, poludeću kod ove babe Italijanke. Ajde, to nekako. I nađemo mi, isto su nam naši neki ljudi pomogli, ja kažem, jel imaš neka kola najjeftinija za ne znam šta god, samo da je najjeftinije ono. Dobijamo mi i kola i registraciju i sve one testove što auto mora prođe za nekih $1000 u to vreme. Mislim, to smešna para, smešno je i auto bio stvarno, ali za te pare super, auto ide. Ima sve da je prošao sve inspekcije, molim lepo. Završim ja to, zakažem ja odmah da polažem vožnju i u međuvremenu uplatim 2 ili 3 časa isto naša neka žena sa njenim kolima. Znači, na njenim kolima sam vozila 2-3 časa čisto da me uputi i sa njenim kolima ću ja da polažem vožnju. Ona ima kao autoškolu svoju, ona je instruktor. Jer na mojim kolima svetli ono check engine. I to ne možeš na takvim kolima da polažeš vožnju ovde u Kanadi. Znači, moraju kola da budu ispravne. Ne sme ništa da svetli. Znači, tu se ja već krećem. I u međuvremenu dolazi jedna žena da pazari kod te babe Italijanke koju sam ja upoznala u pekari i pričale smo tako, ali ništa bliske nismo bile. I kaže me, šta radiš? Kažem, ništa, evo, kao idem iz škole. Kakve škole? Znam da ima 3 dece, mislim, starije od mene. Znam da je starije od mene, kako škole, i ona mi priča kao ide na... To je kao college ovde, kurs neki, ali spada pod college, ili kako već, ispravit ćete mu komentarima, ali dobro, ja imam diplomu od koleđa da sam završila to. I ona meni kaže, idem za to. Pa koliko ideš? Kaže ona, idem kao 6 sati dnevno i završit će za 3 meseca taj kurs. Tu i uči, i polaže testove i sve. Eto, meni, ja odmah idem to. Meni, ja ne znam šta da su mi rekli, ja idem, odmah idem. Dođe me kući i slabi, kažem, ja idem u školu za to i to. I on kao, pa nemoj, čekaj, kako ćeš i školu? I sad su i deca naša krenula u školu i opet nemaju oboje 12 godina da mogu da idu sami. Ma ne, ja zacrtala i ja idem, to idem. I on kaže se, čekaj, sećam se ja da je njegova koleginica gde je on pre radio, išla isto tu školu, ali online. U stvari ne online, nego upišeš se online i oni ti pošalju knjigu i pitanja i ti odgovoriš na pitanja, jel iz knjige prepišeš, odgovoriš na pitanja i to sve poštom šalješ, ne čak ni e-mailom, nego poštom. I tako se završava ta škola. Pozovemo mi tu ženu, ona nama ispriča sve. Radi ona u staračkom domu, to je znači za ovaj dietary aid, food service, što ja radim. I ona meni kaže, da mi taj web adresu, odem ja upišem školu i uplatim taj prvi, znači ta škola ima recimo 5 ili 6 ispita, upišem ja odmah, tamo ti piše, hoćeš taj kurs, imaš te ispite i upisuju ih tim i tim redom i, sve ti piše, nema tu, mislim, smejurija, glupost. Upišem ja školu, pošli oni mail meni, welcome, upisali ste se u školu, bla bla, upisani ste za to i to, dobro. U međuvremenu položim ja vožnju i dalje ja radim kod babe Italijanke, guram ja nekako, ali svaki dan, znači, došla sam do stadijuma, ako radim subotu, da kažem deci, ajde za sat vremena me zovite i kažete da vam nije dobro da ja dođem kući. Mislim, stvarno sam bila do granice da ne mogu više da radim. I vidim ja opet tu ženu, evo pozdravi za nju, neću da joj kažem ime, znam ona koja, ona je moja jako dobra drugarica sada. I kažem ja njoj, jel traži tamo kod tebe na poslu radnik? I kaže, ona traži. I kažem, ja nemam pojma šta, ja nemam pojma šta je starački dom, ja nemam pojma šta je kuhinja. Ma nikakve veze s vezom, engleski opet isto, malte ne katastrofa, jer sve naši ljudi pazare i ova baba Italijanka, njen engleski je još gori nego moj. U to vreme bio. Kaže, ona traži radnike, to kao u centru grada. Znači, umeđu vremenu ja položila vožnju, snašli se za taj neki auto, super. I kažem, daj moj broj telefona, kaže ona, okej. I javi ona meni, kaže, aj dođi na kafu, živi tu ulica do mene, nismo se družile pre toga. I kao dala sam tvoj broj kao moj menadžerki na poslu. I ja kod nje pijem kafu, kao zvoni mi telefon, kaže, to je moja menadžerka. Kaže, ta menadžerka, možeš ti dođi sutra na razgovor s poslu? Kaže, mogu. Nema problema, mogu. Zovem ja babu Italijanku, nije mi dobro, ostaću kući sutra, dobro. Šta ću, pali kola i ta drugarica sa mnom, ajde. Neću ime da je kažem, nemam dozvolu, ne znam da li će se ljuti. Odem ja na razgovor, šta je ona mene pitala, ja nemam pojma. Niti šta sam ja rekla, niti ja znam šta je to. Ja samo imam papirološki da sam ja upisala školu. Ti znači za taj posao moraš da budeš ili da si završio školu ili da si upisao, da si u toku školovanja.
Ja njoj odnosim papire, evo, ja sam upisana u školu, ma ja što nemam pojma, ništa, niti knjigu mi nisu poslali, ništa. Kaže, ništa, uradi to i to i dođi da mi papirologiju i kaže, primljena si, ne znam, recimo za 5 dana dođi da radiš, dok završiš tu osnovnu papirologiju i to je to. Kao dođi na obuku i počinješ da radiš. Šta je tu još bilo? Da, i ta škola, znači što ja sam upisala, ako si upisan u školu i počneš da radiš negde, firma ti dozvoljava i moraš u roku od 3 godine da završiš školu. A što se tiče države ili ti školskog pravila, moraš u roku od 5 godina da je završiš. Upisala taj ja prvi ispit, ništa to stoji, ja upisana knjiga, stigla kući i sad ja moram za 4 meseca. Da, taj prvi ispit sam ja dala, recimo, relativno brzo, ali ja ne upisujem ništa, ja sam upisana u školu, upisana sam za taj program, a drugi ispit ne upisujem, ništa ne prijavljujem, radim li ja radim. Uglavnom zaposlio na mene. Kaže, dolaziš sutra, recimo u ponedjeljak sam išla na razgovor, ajde u četvrtak dolaziš na trening, popodne od 4:15 do 8:15 je bila smena uveče, to se znači Hamilton u centru grada, downtown. Kaže, držat će ti trening Drogana. Ja kažem, ba dobro, ma nemam ja pojma ni da idem, ma ja ne znam šta me čeka, ja u starački dom, tad u Srbiji to nije bilo, ne znam sad da li ih ima dosta, ali to nije bilo, mislim, kod nas je starački dom. Znate, kada ćete roditelje staviti u starački dom, to je ono haos, kako smo mi vaspitani. I što dođe mi na posao i dolazi ta žena, što mi drži trening i ona kao, haj, i mi priča kako se zoveš, i ja kao Milika, svim, pošto niko ne može izgovori Milica, kaže ona, si ti Milica? Kaže, ja sam Dragana, ma ovi Kanađani ne znaju, kažu Dragana. Kad ima tu i Dragana, i Ljiljana, i Smiljana, i sad lupam imena, mislim, naših je bilo, mislim da nas je bilo 4-5 u kuhinji, bilo nas više nego Kanađana. Desi se smena da smo sve naši i jedan Kanađanin. I mi pričamo na srpskom i onda se one bune ljudi, stvarno, mislim, kad je neko sam niti razumet, niti ništa. I tako da je Micika, znači, počela da radi u tom staračkom domu, ali je imala samo tu smenu od 4:15 do 8:15. Ja mislim 8 smena, ne. 8 ili 10 smena na 2 nedelje. Ali plata bila, pa ja mislim 19 ili $20. I to dobra plata. Meni super. I da radim i to po 4 sata toliko, ja opet više zaradim nego vamo. A sad meni žao da mene sramota da dam otkaz. Kako ja da dam otkaz ko bave Italijanki? Pa se ja vuci, pa zovi svaki drugi dan da sam bolesna. Pa nekad ni ne zovem, pa idem radim kod nje od 9 recimo do 3 i onda kući presvučem se i na posao. I tako sam jedno vreme se razlačila, tako 2 posla i onda slabo kaže, aj batali, stvarno, niti sam kući, niti sam nigde, ono i leto dođe i niti sam s decom, tako da sam obava Italijanku batalila, vamo sam upoznala već kako se radi, kako... To mi je bilo, i eto, opet mi je lakše bilo, ma nešto se neko od ozgo namesti sve te kockice kako treba da bude, da je bilo naših, i taman sam i engleski eto savladavala, ali ne možeš ti kad si. Sjećam se kad sam imala obuku sa nekom drugom Marijom, ona je Kanađanka, i ona mene vodi, tako mi služimo po spratovima hranu, i ona kaže, aj sad ćeš ti da služiš, a ja ću stojim pored tebe, znaš, oni ti 1 dan te uči, ili 2 dana te uči, 3. dan onda ti sam radiš, oni te posmatraju i posle toga si svoj na svome. I taj 3. dan je ona meni kao, aj sad ti ćeš da služiš, a ja te gledam i ne brini se ništa, ja te kontrolišem, ne možeš da pogrešiš ništa. Jel može da se napravi greška, a i to ćemo u nekom drugom videu, koja može košta nekog života koji je u staračkom domu, nebitno. I tako je onako sluđena, ne znam ni šta radim, ni ništa, niti znam, kako se kaže, peršu na engleskom, aj grašak znam, pasulj znam, znaš, dosta toga ne znam. Jako smo zbunjeni kad se neko baci tako i kad dođe, pogotovo u tako neku struku, teško je. I ja na pola tog služenja prolupam i počnem sa ženom da pričam na srpskom. I ona me gleda i mlati kao, si normalna, šta pričam? Prvo te ne razumem, drugo ne smeš da pričaš, treće šta si prolupala, bre, smiri se. I tako da mi je to mi je bilo, baš mi je bilo zabavno. I jako sam brzo i ne napredovala, jako sam brzo savladala sve stanice kao na tom poslu.
jedan dan neki kuvar je, eto, iz čista mira dao otkaz i otišao kući i meni dođe kao menadžer, kao, hoćeš ti da kuvaš sutra? Pa ju razmišljamo kao, pa kuvam, znam da kuvam i kući, kao, ma hoću, važi. Kaže, kao, dođi sutra ujutru u 8. Pa ja nemam pojma što radim. Ništa, i kao pomoći će ti neko, nema ona meni koga da me uči, da mi drži trening. I svi me uče, usput i ja kao radim i meni to super zabavno bilo i vreme mi brzo prođe i stvarno mi je super, ono jeste teži posao, kuvaš ceo dan. I tako meni prolazilo i već ja naučim sve. Šta, kako jede, šta jede, nebitno da vas ne davim s tim. Već sam ja sama, jedno baš kad nešto prvi put spremam, onda pitam nekoga, ali imaš ti knjigu recepata i tamo ti se piše šta treba da uradiš i tako uradiš. I u gram ti se piše i to ti je tako. Mada to u suštini ništa, to je sve recimo smrznuto pa ti ispečeš ili nebitno ili ne znam, nije ni bitno. Jedan dan je tako sama ostala, ili ima među smena kad kuvar ostaje sam u kuhinji, nema ni prve ni druge, između prve i druge smene. Tako ja kuvam i krenem ja da brojim, i ja ti izbrojim i ja kuvam za 150 i više ljudi, čoveče. I mene posle recimo 2 meseca rada, tu me tek onda stigne kao koje sam i ja budala, da ja kažem kao pa da, znam ja da kuvam i tako. Ludilo, pa ne znam, jedan dan smo imali neke ćufte u nekom sosu, a to i sos nisu naručili, i ja sad odem, ali menadžerka je bila dobra i fleksibilna i stvarno i to je stari dom i mogu si sve, ne kako hoćeš, ali moglo je sve da se radi. Pa ja kažem, nema tog sosa, i pa kao ja zaboravila naručim, i to je kao njima, kao što sad zaboravila, nije kraj sveta, nije kao kod nas dole zaboraviš nešto da uradiš, što ti menadžer otkine glavu. Kaže, mogu ja spremim ćufte kako je spremam kući? Kaže, ono spremi. I sad ja računam, imam 150 ljudi, idu 3 ćufte po pravilu, po čovjek. Ćufte su već napravljene, smrznute, ali kao treba taj sos. Treba 3 ćufte po čoveku i sad ja kad sam izbrojala one ćufte, 450 ćufti i više, pa to meni šerpa ovolika, čoveče. Pa ja kući kuvala volim i treba se onaj sos napraviti. Šta ću zovem ja mamu? Mama, kako beše onaj sos za ćufte? I ona kao, pa to uzmeš ulje, pa propržiš brašno, pa dodaš paradaj sos, pa tako mešaš. Pa ja kažem, aha, pa dobro. Kaže, mama, pa koliko će da ih jede? Pa ja kažem, 150, 160. Kaže, pa si ti normalna? Pa ja ne znam tu meru da ti kažem. Ali glavno sam spremila ćufte, da je neki deda koji je Italijan. I ja kao, sad oni su svi malo senilni već u staračkom domu. I ja kaže, to su lepe ove ćufte, pa meni moja mama spremala ovakve. I tako su me hvalili i stvarno me menadžerka jako voljela. I tu sam bila, mislim, od februara 2019. do decembra 2020. I dala sam otkaz početkom novembra i sve sam se razvlačila na kraju, zadnji radni dan. Ja sam ono kao početkom novembra rekla, ajde da ispoštujem otkazni rok tih 15 dana, 2 nedelje što moram. Dala sam otkaz zato što smo se selili iz tog Hamiltona, Stone Creeka u St. Catherine. I ona meni žena ne garantuje, ja sam imala smene i preko vremena, ali to nije zagarantovano. Znači možda se desi da ostanem samo na mojih 8 smena po 4 sata, a ja sada putujem iz mog odavde do tamo sat vremena da bi radila 4 sata i da se vraćam sat vremena, niti mi se isplati, nigde sam. I ja sam to njoj dala otkazni rok. Eto, 14 dana je kao, ajde, nemam koga, aj možeš još nedelju dana, možeš još, mi kupili kuću ovde, treba da sređujemo, ja minimalno, ajde, te smene pokrijem što moram dok ne nađe ono nekog. A njoj se nije ni žurilo za radnika, tako ona. I tako smo se mi razlačili da je moj zadnji dan bio 27. decembar, ja kažem, ja stvarno ne mogu više. Ne mogu, jer kuću smo kupili, mortgage krenuo, kirija nam je plaćena do 1. januara, ne mogu ja ostajati više, razumeš? Mora ovde kuća da se sređuje, da se šta možemo da renoviramo, da se uselimo. Počinje korona, sve se zatvara. Baš je onako haos bio, a ja ne znam da kažem ne. A znači svo to vreme dok ja radim u tom domu, mene baba Italijanka, jako sam već finally dala otkaz i rekla njoj, pa ne mogu da radim, jer ona mene tamo plaća $20, jel možeš ti da me platiš 20? Kaže ono, ne mogu, kao to mi je mnogo. Ali ona ne odustaje i zove me da joj dođem bar nekad neki dan da joj pomognem. Pa ne mogu, stvarno ne mogu, već sam tu već ušla u posao i meni baba Italijankama, ja se ne vraćam više tamo, nema šanse. Ma i da mi da 20, ja se ne bi vratila. Ja molim Boga da ne kaže da ću ti 20 da se vratiš. Sreća nije rekla. Mada ne bi ni dala, ali ajde.
I tako da sam, eto, skoro 2 godine bila tu i jako lepih uspomena imam tamo, i jako posao sam naučila, stariji dom, starija aparatura, mašine su starije i peći i sve, i gde jako dobro naučiš posao. Imala sam dobro okruženje, menadžerka mi je bila super, mada su ovde svi. Firma je firma, gazda je gazda, to da se zna, znači, pogotovo ovde. Raditi u firmi je, znači, boli glava, nema tu stresa dok kod gazdi koji imaju jednu radnju, kojima život zavisi od toga, razumem ja i njih, ali ne baš skroz. Tako da se, eto, tu 2 godine radila, skoro dala otkaze, smo se preselili u St. Catherine i ta menadžerka, eto, stvarno me ok mi je za svaki sledeći posao, znači ne čujem se s njom i sad recimo da apliciram za neki drugi posao, ja pozovem i kažem, hoćeš da mi daš one reference kao kakva sam bila, kaže ona, nema problema, samo mi pošalji taj zahtev, ona popuni sve najbolje i eto, posle koliko godina, od 2019. do sada, stvarno žena uvek je rekla nema problema i dosta stvari mi je izlazila u susret, da ne pričam o tome, iako je Kanađanka, stvarno ne mogu da grešim dušu. I podržavala me u svemu i naučila me dosta toga i znala da mi priđe i kad nešto ne valja da mi objasni i imala strpljenja sa mnom. Tako da baš me onako lepe me uspomene vežu za to. Dosta sam naučila tamo i onda sam se posle već samo, a to ću u drugom videu da vam naseljam gde sam još radila. Znači, dala sam otkaz zato što smo kupili kuću u drugom mestu, ne isplati mi se, to sam već izračunala, znači, i sad ja šta ću? I kažem ja njoj, pa kako ću, šta ću, sad mi ulazimo u kuću, sad je nama mortgage duplo skoro veći nego što smo plaćali kiriju. I kad smo plaćali kiriju, ja platim kiriju i to je to. Ovde sad ja imam i property taksu, imam i struju, vodu, tamo ništa, to ja nisam imala, ja platim kiriju i super mi. Boli glava, milina. Ali ovo ćemo mi, mislim, ajde, cilj ti je da imaš nešto svoje, ako možeš da držiš, da živiš. Kaže ona meni ovako, slušaj, ova korona počela. Ti ćeš da se lepo prijaviš na biro za nezaposlene ili ti ovdje unemployment, kaže oni sad sve odobravaju, jer ne znaju šta ih je snašlo. Jer od korone su umirali ljudi, stvarno je haos bio. U domu je počeo haos, svaku smenu testiranje i to su oni brisevi prvi bili, pa duplo deblji od onog štapića za uši, pa to kad gurne do oka. Svaki dan tako. Ne smeš da se zakašiš, maska, baš ono, znate kako je bilo ono kad je korona krenula. Kaže ona, prijavi se ti na biro za nezaposlene, ja ću pošaljem neke podatke što treba u vezi firme. Kaže, odobrit će oni tebi, ništa se ne skira. Ja kažem, samo dok sam tamo, dok pregrmim, dok se uselim a sad ja ni ne znam kako to ide ovde kad dobiješ otkaz, daš otkaz, ništa, znaš kad ništa ne znaš što se tiče tih državnih stvari. Kaže ona, ako tebe oni zovu i pitaju ili nešto, ti samo kaži da si se preselila i da si pod stresom. Tako im kaže. Ja kažem, dobro. Ništa, dala ja otkaz, prijavim se ja na biro za nezaposlene. Pitaju oni mene šta je, pa pod stresom sam, ja sam se sad preselila, promenila sam okolinu, ja ne znam kako ću. A to sve online se popunjava, nemaš ti gde da ideš, sve je zatvoreno. Sve pišeš zahteve online, popunjavaš, oni otvorili stranice, to mislim, da sam pod stresom i da mi treba vremena i deca su mi pod jako velikim stresom, promenili su školu, mislim, izbačeni su iz svoje sredine, škole ne rade, oni idu online na časove, pod stresom su, nikog izgubili su društvo, gluposti pišem, plus smo se preselili, pa trebam ja da sad se raspakujem. Oni meni odobre, ne znam, mogu da budem tipa nešto, skoro godinu dana. Eto, to je bio kraj 2020. Pa da, kao godinu dana mogu da budem na tom birovu za nezaposlene i plata mi je pa ista ili može čak i veća nego što sam zarađivala dok sam radila. To je tad bilo, nisu znali, nije država znala, sistem državni nije znalo šta je to korona, šta se dešava, kako ćemo, šta ćemo i to je sve super išlo. Niko to nije računao koliko su to pare i koliko će ljudi se prijavi i nebitno sve. I tako sam ja sedela kući pa skoro godinu dana, do novembra sledeće godine, 2021. Ali to ću vam pričam u nekom drugom videu. Ako želite da mi ispričam nastavak priče,
like, share, subscribe. Pišite da li želite da čujete dalje. Gdje sam još radila, kako sam radila. Radila sam, znači, jedno vreme, šalim se, radila sam 3 posla odjednom, ali nije to 3 posla odjednom. I hoću, ako želite, pišite u komentarima i da vam objasnim kad krenu ljudi iz Kanade da kukaju, pa ja radim 5 poslova. Objasnit ću vam kako se radi 5 poslova u Kanadi, ili 7, ili 3, ili ja sam radila 3, možda čak i 4 u jednom momentu. Ali to ćemo sve u sljedećem videu. A vi za to vreme komentarišite, pitajte me. Ako sam nešto propustila, nisam se spremala ja se nikad ne spremam za video. Znači pričam onako po sećanju, tako da sam možda negdje u videu zavogovala, ali to će Sloba da sve iseče i stavi na mesto. A vi pitajte što vas zanima i obavezno subscribeujte, podržite me i nastavljamo priču u sljedećem videu. Ćao!